Bro, danas ćete vidjeti najveći pogup koji se može vidjeti. Dobar dan, danas ćete vidjeti najveći pogup koji postoji. 3, 1, 2, 3, 5! Bio jednom tornara, zvali što se Ajde, žuspa na jedan, nemoj da se valjaš tu. Danas ćemo pričati na dacovskom jeziku, jer bio jedan malo žali su se Slovenije. Apička pa kopa! Živali su tamo. Apička kopa! Rusije, Belorusije, Poljska, onda... Apička kopa! Onda obsedali Bizantiju, onda se ono zainteralo sa ozani. Apička kopa! Tamo moramci bili pokorene neki kada onda... Apička kopa! Nije svi zašto su morali na silu da prele. Apička kopa! Apička kopa! Onda Rastislav posla poruku visu. Apička kopa! Rastislav je agona, ceo život. Rastislav je agona. Rastislav je ogromna, vidi etiketa, ceo život, aj nastaviti obilo. Znači, oni poslali jedno pismo, brate, tamo, tamo bio jedan car, zvao se, ne znam kako bilo, znači bio je vođa Vizantijec. I onda je on poslao Čirila i Metodija, ta će Čirila zvati Konstantin. I onda, brate, papa, on je šupa katolički, nije teo da ovaj raspolaže vezom, verom, brate, on je imao dozvol i onda mogla. I onda je otvara tamo i rekao da se zamoliš, onda mu ovaj pokazao i je glagoljica, brate, to srpski jezik. Ajmo, sine, ajmo, Rastislav, ajmo, sine. Joda, Rastislav, ceo život je govna, ceo život je govna. Slao neke misionare koji su imali govno glagoljicu, šta je više su usta su im dali. Jebo ih je papa, umro jedan, onda treći bio program u nedođije sreo Kecmana, Kecman mu je turio kroz noge. Aj mala bio baj. Tada bio utakmica Partizana i Cibone, brate, vodila Cibona, onda su i ustaše i odoše. Nisam rekao da su ustali, već da su ustaše, ali su i ustaše i odoše. Ne kažem da su svi Hrvati ustaše, ali i najveće brojke je tamo, oni Šimunić, ono govno tamo pokaza neke rasističke mu dovedem, kilkog slavne tamo neke jevre i treba ga zakljati. Ajmo sad. Bio jedan Rastislav, ceo život je govna, je govna. Bio govna, je govna, je govna. Bio jedan Rastislav. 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 Glagoljica, žabica, skakuće po bananica, krem bananica, kruška s grane palma, Rastislav je umro, Rastislav je živeo, ne znamo dakle, zna Željko stoji, on je jeo gumna, on je jeo gumna. Jegor. Stani, sada, ovo je bilo ostao. Evo vidite me, to sam ja usio za... Evo je, obila. Ma skidi bre tu masku. Skidi bre kapuljač. Ne, kapuljač skidanja. Mi smo, sad ćete da vidite kako je prilike to bilo. Čirilo i Metodije. Aj, stavim, snimaj. Stavim. Ma čekaj, pa ne smiješ, mi smo kao uđer, mi moramo nositi one kapice. Kao neki debili. O smrade, jedan zazivo si mi kapu. E tako je. Nema repa. Mislim, to se ne poštuje u Vizantiji. To se totalno ne poštuje u Vizantiji. Dakle, mi moramo... Nije baš Vizantiji. Glagoljica. Glasno je. A šta će mi iz glagoljica? Gledaj, a da vam pokažem sada to pismo. Tu imate našlo B, N, D, A, M, ostalo. Trogući neki kurce. Ne znam, Rastislav. I bilo je dosta. Ajmo se ljudi sveći. Ajmo to na YouTube, da snaži.